Hoćete li nam reći kako se zovete i koja ste generacija anglistike? Ja sam Slađana Sretenović Jovanović, prvcata generacija. Kako se osjećate kao student koji je počeo studiranje pre 50 godina? Pa, rado bih se vratila u te dane. To su stvarno bili izuzetni dani i ja mislim da nije postojala ni jedna jezička katedra u zemlji koja je imala po 10 studenata u grupi na vežbama. To je takva privilegija da je to nezamislivo danas. Naravno, zato što danas imamo i po 60 studenata u grupi, to je zaista bilo Da. lepo i studirati Jest. i raditi sa studentima u takvom malom broju. Kako da ne, kako da ne. Ja sam, nisam ni bila svesna toga kad sam došla u Beograd na postdiplomske i kad sam čula od kolega na šta liče njima vežbe i studije, bila sam u totalnom šoku, a ja sam bila tako dobro pripremljena na niškoj anglistici da sam ja predavanja na srpskom koja su bila automatski prevodila na engleski i tako hvatala beleške. I bila sam stvarno jako ponosna na svoju nišku anglistiku. To je divno čuti i zbog profesora koji su vam predavali i doveli vas dotle i zbog naših studenata danas koji Da, nemaju da, tu da. privilegiju. Koliko je grupa bilo tada na godini? Četiri grupe, znači od nas 40, mada je Zoran Živković pokojni napisao 41, možda se neko priključio, ne mogu da se setim, i bili smo podeljeni u četiri grupe. Na početku smo imali neki kao placement test iz opšte kulture, uglavnom književnosti, teorija književnosti, i na osnovu toga smo bili podeljeni u četiri grupe. Ali, evo još jedan kuriozitet iz mog odeljenja, iz gimnazije, nas desetoro je upisalo engleski. A to nije I bilo nas četiri. specijalizovano odeljenje, ne? Ne, toga nije tad bilo. Nisu postojala specijalizovana za jezike. Mi smo samo bili društveno-jezički smer. Ali 40 studenata na godini, mi smo se toliko družili da je to bilo kao jedno veliko odeljenje i stvarno, stvarno je to bilo izuzetno. To je bilo, a imalo je naravno i svoje mane, jer recimo bilo te sramota da dođeš na vežbe nespreman. Pogotovo kod profesorke Vide E. Marković. Neki su radije eskivirali njene vežbe ako nisu bili spremni. A kako ste vi Da. uopšte čuli da se u Nišu otvara anglistika? E, toga se više i ne sećam. Ja sam bila spremna da dođem u Beograd, za mene je postojao samo engleski i ništa drugo, i onda se odjedan put otvorila. A stvarno, stvarno se ne sećam kako je to došlo do mene. Valjda kao i do svih svršenih srednjoškolaca Da. dođu informacije. Da. A inače biste otišli u Beograd? Da, ja sam htela da studiram engleski po svaku cenu. I Otkud to? naravno, kad se... A to mi je ljubav iz detinjstva ranog. Šta znam? Još u nižim razredima moj otac je zbog posla počeo da uči engleski, a onda je tu bila muzika i ja sam krenula prvo od onih starih dobrih evergreen pesama, onda sam prešla na rock i to je u mojoj glavi i dan danas nerazdvojno. I gde ste radili? Pa najveći deo sam provela u prosveti, recimo nekih 37 godina, od toga 15 da, tako nešto, 15 u osnovnim školama, a ostalo u gimnaziji, u 14. gimnaziji u Beogradu. I da li ste bili zadovoljni tom karijerom? Ja sam se, eto, zahvaljujući fakultetu i profesorki Dušanki Hadži Jovančić, koja je bila takav entuzijasta,
da ja mislim naš 40 verovalo da kad mi uđemo u učionice mi ćemo napraviti revoluciju, mi ćemo biti genijalni profesori. Ja mislim da je danas to teško shvatiti, ali mi smo imali, ona je prva uvela grupni rad, rad u parovima, uzajamno ocenjivanje, samoocenjivanje. To smo mi radili na studijama. I ja se sećam kad sam počela da radim, još sam bila u osnovnoj školi, tu je naravno bilo, mi smo igrali, pevali, radili smo sve i svašta i meni direktorka uđe na čas i pita me šta radim. Ja kažem, držim čas engleskog, jesi to tako radi, kažem, tako se radi. Tako da su to bile aktivnosti, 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 a onda mi smo polagali praktični deo metodike, imali smo čas u jednoj osnovnoj školi i jedan čas u gimnaziji. I svi profesori sa katedre su došli da nas gledaju i slušaju, plus kolege. Ja mislim da nisam imala veću tremu u životu nego kad sam polagala te časove. Ali to su mi najlepše uspomene. Da. A kažete mi, da li se sećate imena svojih profesora? Sada ste pomenuli da, profesorku za koju uopšte nisam znala da je radila u Nišu. Hoćete li nam reći imena svojih profesora? Pa naravno prvo Vidaje Marković i Ljiljana Mihajlović, a onda idemo dalje. Mladen Mihajlović, pa moj Mladen Jovanović, Draga Zec, Ljiljana Bogojev, Zorica Grdanički, Dušanka Hadži Jovančić nju sam pomenula, čekaj koga sam zaboravila, Svetozar, kako mu veše prezime, podsjetite me. Ignjačević. Jeste, Ignjačević, jeste. Brankica Pešić, odnosno Pacić. Pacić. Kad se udala, jeste, ali bila je prvo Pešić. Koga sam zaboravila? Inače, Draga Zec je u Americi, na Univerzitetu Cornell, ona i dalje radi fonetiku. I pomozite mi, koga sam zaboravila. Ja bih rado da sam vaša generacija. Ko vam je od tih profesora? Jesam pomenula Zoricu Grdanički. Jeste, jeste. Moje pitanje je, ko vam je od tih profesora bio naročito drag? A da, da, pardon, zaboravila sam Sonju Dekanić-Janoski. Da. Stari jezik, da. Mislim, to se nije znalo ko je od koga bio bolji. A možda ipak izdvajam Dušanku zbog toga što nam je usadila tu ljubav prema prosveti, a s druge strane moram da izdvojim i Mladena Jovanovića koji mi je otvorio oči, kasnije mog muža. Što se tiče prevođenja, meni je prevođenje bila neka vrsta bolne tačke, pogotovo prevođenje na srpski. A ono je sve bilo izuzetno. Pa fonetika kod Drage Zec, pa kod Mladena Mihajlovića, morfologija, to je bilo tako duhovito da pamtiš kako ti je nešto objasnio i potpuno drugačije gledaš na stvari. Kažem, stvarno, mislim da ne preterujem kad kažem da je moja generacija imala izuzetne studije. Pretpostavljam da je bilo i kod profesora entuzijazma, pazite, oni su osnovali tu katedru i onda su mogli da dovedu ljude za koje su mogli da kažu da će biti pravi izbor. Tako da stvarno, a što se tiče van nastavnih aktivnosti, to je isto bilo sjajno. Mi smo pravili večeri engleske muzike i poezije, mi smo tu svirali, pevali, mi smo radili dramatizacije Šekspirovih dela, glumili smo, imali smo, stvarno fantastično je bilo. A pored toga smo izlazili zajedno i u niške kafane i u bioskop i u pozorište. Sećam se jednom prilikom, bila je nekakva utakmica i društvo je rešilo da dođe kod mene i profesorka Dušanka Hadži Jovančić je rekla da hoće i ona. I ona je došla.
moji su roditelji pali u nesvest, dolazi profesorka s fakulteta da gleda utakmicu. Međutim, Dušanka je ostala verna sebi, ona je sedela s nama u sobi i nije htela da sedi sa mojim roditeljima. Tako da je, kažem, izuzetno, izuzetno. Da li je ipak bilo nečega na studijama što vas je potpuno iznenadilo, što niste očekivali? Pa ništa od svega ovoga nisam očekivala, iskreno rečeno. Bila sam više iznenađena, uglavnom neprijatno, o nekim drugim predmetima. Inače, na anglistici ne. Bar mi ništa ne pada na pamet. To je baš pohvalno. Kompletan način studije je bila novina. Jel? I to je bilo lepo. Bilo je iznenađujuće, ali je bilo lepo i prijatno iznenađenje. Da. I to je trajalo 4 godine. Tako da, stvarno, pretpostavljam na osnovu svega ovoga što sam rekla, da možete da vidite da uopšte ne preterujem, da su to nama stvarno bili izuzetni dani. Ali stvarno. Verujem. A šta vam je bilo najteže? Šta mi je bilo najteže? Pa, vežbe kod Vide E. Marković. Zbog čega? To mi je bilo najteže. Pa ne znam, imala sam utisak da ja ne kapiram književnost tako kako ona kapira, ne znam ja sama tačno. Tako da, kad bi mi neko delo leglo, tu sam mogla da budem super na vežbanjima, a ako nešto mi nije baš išlo, onda sam gledala da otprilike negde se sakrijem, da me ne prozove. Koji su djeci. Da. Da. Da li zaista smatrate da je studiranje na anglistici zanimljivije i bolje nego da ste studirali na nekoj drugoj katedri? Apsolutno. Pa na šta liči raditi vežbe sa 100 studenta, recimo fonetiku, jezičke vežbe, bilo šta su. Tu nema dileme. Apsolutno. I bila sam jako ponosna kad se pročulo dok je stigla moja generacija u Beograd, jer postdiplomske su sa mnom upisali i Lena, i Đorđe, i Vojislava Ignjatović, i Dragica Nešić, kasnije Lazetić, ona isto pokojna. I mi smo se odmah pokazali u najboljem svetlu. Divno. Tako da je niška anglistika odmah izašla na dobar glas. I ja sam bila jako ponosna. Da, i mi smo bili ponosni zaista na tu reputaciju i ona nas dosta dugo prati. Ja se sada pitam da li smo je dostojni i u ovom trenutku, ali trudimo se. I ovi mladi koji sada dolaze, sada imamo jednu veliku smenu generacija i ima zaista briljantnih mladih ljudi koji su tek počeli, da kažem, da rade na anglistici. Tako da se nadam da će neko od njih dostići reputaciju tih čuvenih profesorki koje su obeležile anglistiku na njenom osnivanju. A da li se slučajno sećate neke anegdote sa časa? Studenti obično zapisuju greške svojih profesora i slično. Da li je bilo tako nečega? Ma sigurno je bilo, ali trenutno ne mogu da se setim, nisam o tome razmišljala, mada sam ovih dana puno se prisećala tih studentskih dana, ali evo recimo, mada je u vezi sa Mladenom, mojim pokojnim suprugom, on je hteo da nam objasni koliko je važno dati precizne instrukcije. I tražio je od nas da mu damo uputstvo kako da od fakulteta stigne do, ne znam da li do trga ili dokle već. I onda je neko rekao, kad izađete, skrenete levo. On je pitao, kako da izađem? Da skočim se sa drugog sprata, da li ima lifta, da li idem stepenicama, i tako to je išlo u tom fazonu. I onda svi su se smejali, ali su shvatili poruku da se mora biti vrlo precizan.
Da. A kako vam se čini, Znam da da li... je. A htela sam kažem da nešto slično mnogo godina kasnije, profesorka Kitić Slobodanka, kod koje sam bila, ona mi je bila mentor kad sam radila edukaciju za edukatora, mentora za moje kolege, pre nekih, koliko ima, već 10-15 godina. Ona je nešto slično koristila i onda smo se zajedno smejale. Ona je generaciju posle mene, ali to je bilo otprilike to da se setila i ona toga. Da. A ovo sam htela da vas pitam. Da li vam se čini da je anglistika mesto gde se sklapaju doživotna prijateljstva? Što se mene tiče, da. Da. Što se mene tiče, da. I dan danas. To znači da imam ste u kontaktu sa nekim kolegnicama, a jesam, ste još uvek u kontaktu. Jesam. I sad ovaj, kako nas je sve manje, sad se možda i češće čujemo. Pa da. Dobro, ima se i više vremena kada se ode u penziju, pretpostavljam. Pa i da, zbog da, toga. Da, definitivno je to jedan od razloga, ali ipak treba imati i volje. Da. A i zdravlja. Za kratko vreme. Kaže, za kratko vreme smo izgubili puno ljudi, ali se da li radi. Da li se sećate imena kolega koje su preminule, da ih i na ovaj način pomenemo? Pa, kako da ne, najnovija, da kažem, most recent, je smrt Zorana Živkovića, zvanog Žić, koji je bio i upravnik univerzitetske biblioteke, inače koji je moj drug od petog osnovne, pa kroz gimnaziju i studije. Inače, on je ranije krenuo u školu, pa je bio upisao građevinu i video da se on tamo ne nalazi, i sačekao godinu dana i došao na anglistiku. A pre njega Danko Nikolić, on je živeo i radio u Zaječaru i njega je korona pokosila, a imao je i druge probleme. To mislim da je bilo u decembru, da vas ne slažem. Teško mi je da pamtim datume smrti jer imam stvarno mnogo toga. A onda pre toga Dragica Nešić, odnosno Lazetić, ona je predavala engleski u Grobljanskoj ili Grobarskoj, kako je ko zove, gimnaziji. Ona je ranije umrla od kancera, iako se borila do poslednjeg daha. A to su mi baš bili bliski ljudi. Da li ste imali lektore strane u to vreme? Da. Jesmo. Ko vam Jesmo. Je bio, da li se sećate? Bio nam je John King, bio nam je David Hill, bila nam je Lynn, oh my god, kako je veše prezime, da li je bila Lynn Robertson, koja je toliko zavolela Niš i sve živo da je ostala, ne znam tačno koliko dugo, bila je u kontaktu sa mnogima od nas i kad se vratila u Ameriku, znam da su je neki išli, bivši studenti i u posetu. Jedne godine je napravila čestitku za novu godinu Lin u srpskoj narodnoj nošnji i to je poslala svojim studentima. Imam negde tu sliku. Možda sam još nekog zaboravila. Ali stvarno je bilo izuzetno. A da li ste imali prilike možda da putujete u zemlje engleskog govornog područja kao studenti? Za moju generaciju je bilo sasvim uobičajeno da se ide u Englesku, da se čuvaju deca kao au pairs. Tako da, koja je to bila godina kad sam ja prvi put otišla posle druge godine, znači 72.
U jednom trenutku je valjda bilo nas pet u Londonu sa godine. I mi smo se i tamo viđale. Naravno. Da. Ali tada je bila potpuno druga priča. Ja znam, ja sam kasnije konkurisala, tad je postojala neka međunarodna pri ministarstvu prosvete, neko telo, Jugoslavija, Velika Britanija, oni su davali letnje stipendije, u stvari stipendije za summer schools, i ja sam tako otišla, tad sam već bila završila, bila sam na postdiplomskim, ali sam imala, ja mislim da sam imala prednost kao niški đak, jer sam odmah dobila tu stipendiju. A da li ste imali prilike da srećete ljude sa engleskog govornog područja ovde u Nišu u to vreme? Da li je bilo stranaca? Bilo je, ali ne mnogo. Bilo je. Ali, znate kako, možda ih je... Oni su uglavnom bili na proputovanju, išli su dalje na istok, ali mi smo bili toliko zauzeti na fakultetu, a imali smo i te profesore, imali smo i te lektore, tako da nije nam to bilo nešto tako. Ali, na primer, ja sam imala tu čast da sam na prvoj godini održavale su se jugoslovenske tada horske svečanosti, i ja sam bila, kako bi se to reklo danas, hostesa jednom engleskom horu iz Londona. Tako da oni su hvalili moj vrlo britanski, vrlo školovani izgovor, jer su oni bili ono, all kinds of accents. Ali sam imala tu priliku da budem sa njima nedelju dana non stop. Tako da mi je to bila najveća grupa Britanaca sa kojima sam imala prilike da pričam, da se družim, da im pričam o mojim studijama, i oni su stvarno stekli utisak da je sve to sjajno. Niste imali problema u komunikaciji, jer na časovima se uglavnom uče određene situacije, a drugo je kada se nađete u živom kontaktu. Da, ali u to vreme, u ono vreme, nije postojala ovakva, da kažem, lingvistička demokratija kada su svi akcenti prihvatljivi. Tada je bilo normalno u Engleskoj da edukovani ljudi govore određenim akcentom, bilo da ga zovemo King's English or RP, kako god, to je bilo normalno. Ti nisi mogao da se zaposliš u nekoj, ne znam, fancy prodavnici, a da nemaš dobar izgovor engleskog. Nije bilo šanse da dođe neko sa severa ili ne znam ni ja koje sve, da ne navodim akcente kao što je danas. Tako da su i ti ljudi koji su bili tada, i oni su drugačije školovani. A uglavnom to su sve fakultetski obrazovani ljudi, taj hor koji je bio, oni su svi bili školovani muzičari, tako da su oni isto govorili, da kažem, lepim britanskim tadašnjim akcentom. Sada je to druga priča, sad oni sebe ne razumeju međusobno, ima toliko viceva na račun toga. Pa da, i na zvaničnim televizijama britanskim zaista može da se čuje velika raznolikost dijalekata. Da, da, da. Što je najnoviji trend jezički. A da li vam je nešto u toku studija bilo potpuno nedostupno? Nedostupno? U kom smislu? Pa recimo literatura, udžbenici. Kako ste se snalazili sa tim materijalom za nastavu? Pa nije. U to vreme... nešto je moglo da se poruči, a drugo,
mi smo imali običaj da odemo do Beograda i Beograd je tada imao fantastičan izbor literature i za lingvistiku i za književnost i sama dela mogu se da kupi što god je bilo potrebno. Toga nemamo ni danas. Znam. Posle ovoliko vremena. Mada, pitanje je ko uopšte više čita knjiga, jer se sve traže na internetu. Da. Jer ja sam nudila nekim mladim koleginicama neke svoje knjige i one su mi rekle hvala lepo, samo da mi zauzimo mesto, sve ima to na internetu. Što je meni potpuno. Da. No Dobre. Comment. Da, menjaju se stvari. Današnji studenti, na primjer, veoma retko hvataju beleške. Da li ste vi hvatali beleške tokom studija? Apsolutno. Da li još uvek čuvate sveske u kojima su beleške? Nešto čuvam, kad god nešto raspremam, po nešto bacim, tako da ne znam više. Nedavno sam našla svesku gde smo moja drugarica Senka i ja, gde smo vežbale diktate. I to je bilo pisanje do besvesti. Sad se niko ne trudi da piše. Postoji spelling checker, pa bože moj. Da. Strašno. Da. Jest, zaista. A da li ste vi koristili audio materijala u nastavi? Mislim, vaši profesori. Toga se najbolje sećam sa fonetike i sa metodike. To je otprilike to. Da, ali znači koristila se i ta metodologija. Da, znači bilo je oni kako se zovu, magnetofoni, pa post kasetofoni, da. Bilo je i boga mi i gramofonskih ploča. Da. Ja se sećam da je u mojoj generaciji televizor ušao na fakultet, što je isto za nas bio veliko dostignuće. Da. Jer smo mogli da gledamo na televiziji određene stvari. Da. A da li ste vi imali, kažite? Htjela sam kažem da ja recimo današnjim profesorima uopšte ne zavidim. Jer su oni izloženi toj masi materijala, to treba pregledati pa praviti selekciju, tako da uopšte ne zavidim profesorima. Počeo od nas na fakultetu pa onda dalje. Da. Generalno govoreći, pozicija ljudi u prosveti je zaista sada nezavidna iz raznih razloga. Apsolutno. Ono što sam htjela da vas pitam, shvatila sam da ste ipak više voleli jezik nego književnost. A da li ste ipak čitali nešto? Književnost sam voljela selektivno. Otprilike ono što mi se svidi i što razumem, a ono ostalo sam učila ono kao za ispit. Mada smo mi, evo recimo to je bila potpuno nova stvar. Ja nisam tokom školovanja u osnovnoj školi i u gimnaziji, ja nisam nikad čula za multiple choice questions ili takve stvari. To se sve pojavilo na fakultetu. Tako da mi je to bilo, to je olakšavalo, sve te razne tehnike testiranja su olakšavale ispit. Naravno. A ja sam to prvi put videla na fakultetu. Da. A da li ste nešto čitali mimo onoga što je bilo na reading listi? Apsolutno. Na engleskom jeziku? Naravno. Nije mi palo na pamet da čitam na srpskom. To se tako podrazumevalo da ja i danas kad me neko pita ili imaš tu i tu knjigu, a u pitanju je autor koji piše na engleskom, ja kažem imam, pa ili imaš na srpskom, pa nemam, ja sve imam na engleskom. Moja cela porodica je orijentisana na engleski, tako da moja deca su paralelno progovorila srpski i engleski. Tako da je... Tek sam, ne znam, možda poslednjih 10 godina krenula da nabavljam neke knjige na srpskom, srpskih autora.
ja sam shvatila da ovaj, to kasnim u razvoju. Većina nas, ako je za utehu. A da li se sećate nekog dela sa studija? Još uvek, znači nešto što ste morali da radite, a ostalo vam je u sećanju iz nekog razloga? Pa šta mi je ostalo? Pa ti je Eliot moj omiljeni pesnik i pisac. Tu sam i radila ovaj, seminarski rad i njega sam apsolutno obožavala. Ja, mislim da sam ga milion puta pročitala i dan danas mu se vrlo, vrlo često vratim. On mi je bio apsolutni number one. Jedan od najtežih pisaca. Pa ne znam, ono što sam vam rekla, nešto sam ja našla tu što mi je odgovaralo i što sam mislila da razumem. I tako da mi je bio apsolutno neponovljiv. Naravno, ima puno toga, volila sam ja i Emily Dickinson i Sylvia Plath, ali T.S. Eliot mi je, T.S. Eliot je T.S. Eliot. Naravno. Da li imate utisak da ste vi poneli sa fakulteta nešto što vam je kasnije zaista pomoglo u životu? Osim profesije? U bilo kom smislu. Profesionalno pre svega, ali i životno. Ta komunikacija između svih nas, i profesora i studenata, ta otvorenost za različite ideje, to mi je, ja mislim da mi je to odatle došlo. Da smo se tu nekako svi otvorili i čak i kad mi smo raspravljali o nečemu, svako je imao pravo da kaže šta misli, tako da smo bili, ja mislim da smo se na neki način učili toleranciji i to je svakako velika stvar za i za život, a i za ovu profesiju, naravno. Da. Da. A da li mislite da bi možda nešto trebalo dodati našem kurikulumu? Epe, ja ne znam kakav vam je sad kurikulum. Pa, promenjen. Ne znam, recimo, srpski se ne radi dovoljno. Ono što smo mi radili, to je bilo otprilike pravopis na nivou osnovne škole, to mi je ovaj, mislim da je srpski, uopšte maternji jezik zapostavljen na svim fakultetima, a malo je veća sramota da bude na jednoj jezičkoj katedri, ja mislim da bi tu trebalo ozbiljno da se radi i sintaksa i semantika, a to je neophodno i anglistima, jer kad krenu da prevode, imaju problem sa maternjim jezikom. Da. To mi je broj jedan. Drugo, psihologija, ne znam, ja bih uvela psihologiju na engleskom. Je li imaju sad studenti psihologiju? Imaju. Postoje ti PPM predmeti, ali na srpskom, da. Naravno. Na srpskom, da. Pa da, eto, ne znam, meni je to... pošto ima mnogo psihologije i u nastavi jezika, jel? I uopšte u bilo kakvom obrazovanju, mislim da bi to trebalo da se malo produbi. Da. Pogotovo, ne znam, kognitivna psihologija, pa razvojna psihologija, mislim da bi to trebalo da se malo više naglasi, jer nemam pojma kako to sad izgleda, ali verujem da sam u pravu. Potpuno se slažem sa vama. Iz mog aspekta, kao nastavnika književnosti, naravno da razne psihoanalitičke teorije itekako pomažu u tumačenju književnih dela. I onda bi i sama terminologija bila nama bliža ako bismo u startu učili se na engleskom. Zanimljiva ideja. Da. Pa eto, predložite. Ako ništa drugo, bar može da se koristi neka literatura, a pošto većina diplomiranih šta radi drugo nego ode u prosvetu, ovaj, ima i taj razlog, pošto se književnost se, nažalost, slabo radi,
što meni nikad nije bilo jasno. Ja sam i u osnovnoj školi, a pogotovo u gimnaziji, ja sam stalno đacima donosila tako neke citate. Napišem stih na tabli i onda ih pitam šta mislite o ovome. Pa čitamo ovako, pa čitamo onako. Aj sad razmislite. Tako da sam ja radila neku vrstu književnosti na časovima engleskog, tamo gde sam imala vremena, na primjer, kad imam u trećem razredu 5 časova engleskog na društvenom smeru. I ja sam volela to da popunjavam tako. I bila sam jako ponosna kad bi mi neka misleća deca koja vole da čitaju kažu što bi bilo lepo kad bismo mi radili književnost na srpskom na ovaj način. Tako da je mi to bio kompliment. A to je sve ono što sam ja naučila tokom svojih studija. Ja sam, iskreno rečeno, ja sam shvatila, pošto je to kod mene, ja sam mnogo čitala, potpuno neselektivno od malih nogu, ali ja sam naučila da čitam onako sa razmišljanjem na fakultetu. I to je još jedna stvar koju sam ponela odatle. Velika stvar. Tako da stvarno, jest. Slažem se. A kako vam se čini vaše iskustvo u prosveti? Pa, pošto sam ja, eto tako, zahvaljujući studijama isto, se zaljubila u prosvetu, ja sam par godina duboko patila što nisam mogla da nađem posao u prosveti. Radila sam neke druge stvari i bukvalno sam bila nesrećna. Dolazila sam kući ili psujući ili plačući. I kad sam dobila prvi posao u prosveti, to je bilo samo 50% u jednoj osnovnoj školi, daleko, daleko od moje kuće, ali ja sam pevala od sreće i još sam dobila klince treći i četvrti razred osnovne škole. To su mi isto nezaboravni dani. I što je zanimljivo, sa nekom od te dece sam i dan današnji u kontaktu. Oni sad imaju preko 50 godina, ali i oni mene pamte. Pogotovo kad sam u petom razredu dobila razredno starešinstvo i onda sam to odeljenje kome sam već predavala 2 godine, pa ih dobila još 4, znači 6 godina smo mi bili zajedno. Tako, oni pamte moja pevanja na času, moje čitanje poezije, moj grupni rad, naša svađanja, tako smo to zvali, debate. Tako da, kažem vam, i dan danas sam sa nekim od njih u kontaktu. I pošto ja tako volim prosvetu, i dalje je volim, i ova korona me ubila, inače ja držim privatne časove, sad imam samo jednog đaka, i to bivšu učenicu koja je završila pravo umeđu vremenu i hoće devojka da priča sa mnom engleski, da vežba pričanje, razgovor, tako dalje. I ja se viđam sa svojim bivšim đacima, idemo na kafu, idemo na pivo, idemo na svirke. A oni su tako od 19 do 50 kusur godina. To nas održava mladima, pravi. Ja mislim. Pa jeste, ali to mogu da zahvalim Niškoj anglistici. Inače, do toga meni nije palo na pamet u životu. Pa ne znam šta mi je padalo na pamet. Kao ja ću lepo da naučim engleski, pa ću da putujem po svetu i ne znam šta ću da radim. Ali kad sam se zaljubila u prosvetu i kad sam krenula da otkrivam stalno nove stvari, kad sam shvatila tu najlepšu stvar da nijedan čas nije isti, nijedno odeljenje nije isto i ta ista deca su danas ovakva, sutra dan onakva. To je meni, prosto se naljutim kad mi neko kaže kako ti nije dosadno da radiš jedno isto, kako bre jedno isto, ja poludim, iznerviram se, kaže kako jedno isto nikad nije isto, kako ne shvatate ljudi. A da li vam se čini da su se deca, odnosno generacije, tokom godina promenile nagore? Pa kako se uzme ove nove generacije kojima je sve dostupno, evo recimo jedan detalj. Na prvoj godini fakulteta, toga se dobro sećam, mi smo se mučili
da skinemo tekst pesme koju je pevao Mick Jagger. Angie. Bilo je nekoliko reči koje nikako nismo mogli da skinemo. A danas su oni izloženi engleskom na sve strane i imaju sve moguće akcente. A za nas je to bilo... S druge strane, pošto se sad nasinhronizuju crtani filmovi i ostali filmovi, ja mislim da je to velika šteta. Da. Apsolutno. Tako da, čak su mi i đaci, recimo, ne znam, momak treći razred i kaže, moj brat dolazi u prvi razred, kaže profesor, kad on govori grozan engleski, ja govorim mnogo bolje od njega i kaže, ja znam, ja sve crtače gledao i slušao na engleskom, a on sluša na srpskom, to nije to. Mm, da. Eto, recimo, to je velika, velika razlika. A s druge strane, pošto su ove privatne jezičke škole, ima ih milion, puno dece je tamo išlo i dolazilo je sa nekim predznanjem i recimo ko je ranije krenuo imao bi bolji izgovor, ali gramatiku su slabo radili, videla sam da je uopšte ne razumeju. Moj je stav da je gramatika značenje i da je tvoj izbor, ne znam, vremena isto nešto znači i da su, ne znam, i reči i fraze kao neki building blocks i ti moraš da imaš nekakva pravila po kojima ćeš da zidaš neku kuću. Tako sam ja đacima pričala kad kažu mrzim gramatiku. Kako možeš da mrziš gramatiku? Prvo, gramatika se ne mrzi. Ako nećete baš da volite, ne znam, volite mamu i tatu, ali bez toga ne možete. I ja sam gledala da im to uprostim i da ne gledaju na to kao na, ne znam, nija, neki bauk od pravila. Eto tako. Da. Vrlo lepo. Da li biste možda nešto poručili novim generacijama studenata? Poručila bih da koju reč da upotrebim, da ne prepisuju, ne muvaju i ne kradu od drugih znanje. To mislim da je možda moja najbolja poruka. Jer je to je za svaku oblast katastrofa i ja to za sve ove godine nisam tolerisala, borila sam se na razne načine, ali mislim da je to strašno. Možda nije toliko strašno u ovoj profesiji, ali zamislite nekog lekara koji je svoje školovanje proveo prepisujući i muvajući. Kako ja sutra da mu odvedem svoje dete ili unuče na pregled? To sam ja svakoj mojoj generaciji pričala. I to onako kao jednu dramatičnu priču koja je trajala po 5 minuta. I ja od toga ne odustajem. Ja jednostavno mislim da je to kriminal, eto tako. Pa odatle počinje možda. Apsolutno, to je krađa, to je kriminal. A šta se posle još iz toga izrodi, to je katastrofa. I oni ne shvataju, to i mene je nerviralo kad mi dođe roditelj pa kaže, pa kakav je to đak koji ne prepisuje? Kažem, onaj koji je naučio, je došao spreman. I tu sam bila stvarno nemilosrdna. Eto, to je moja poruka. Sve ono drugo, pogotovo za buduće profesore, neka malo više razmisle o tome kako je biti s druge strane. Ja ne znam, jer sad idu na praksu neku, jer drže neka predavanja u svojoj grupi, nešto rade, da vide kako je to kad se radi tiče. Se. Naravno, radi se i sada, metodika nastave je vrlo važan predmet. I studenti su izloženi raznim tehnikama i tako dalje.
ali nekako opšti pad vrednosti utiče na sve. A naročito u ovom periodu, da, kada mi i nastavu imamo online i ispita online. Da, znam. To je već zaista potpuno druga priča. Da, to će im se sve osvetiti, ali... ja imam običaj da kažem i dan danas, niko vam ne brani da učite. Eto, to bi bila moja druga poruka. Niko vam ne brani da učite. A da li hoćete ili nećete i kako ćete se provlačiti ili ne, to je već druga priča. Da. Draga Slađana, ja bih vam se zahvalila u ime Departmana za anglistiku, kako se sada zovemo. Želim vam dobro zdravlje i puno lepih trenutaka u životu, a verujem da će jedan od njih biti i dolazak na proslavu Dana fakulteta. Mislim da će to biti posebna prilika kada ćete dobiti zlatni indeks, ali da ne pričam mnogo unapred, dobit ćete obaveštenje svakako.